Dobar sci-fi nije onaj koji predstavlja najoriginalnije, najčudnije poglede na budućnost ili na daleke predele, ne. Dobar sci-fi je onaj koji uzima takve elemente, koristi ih da privuče publiku i uz njihovu pomoć započinje razgovor o našem društvu, o tome kako mi živimo i na koji način se naš život može menjati na bolje. Ovaj žanr je odličan prostor za proučavanje društva, zato što autoru daje mogućnost da izvuče neke zanimljive aspekte našeg društvenog života, postavi ih u jedan prostor gde oni mogu da izrastu do svojih hiperbola i onda da nam prikaže na koji način bi mogli da se ponašamo u određenim situacijama, a na koji način ne bi morali da se ponašamo u tim neprijatnim situacijama koje se očito ponekad obistine. Da ne bismo došli do momenata poput... Tako, na primjer, film Franka Darabonta predstavlja grupu ljudi koji su se našli u jednom skučenom prostoru, suprotstavljeni nečem što ne razumeju, od čega se plaše. I posmatramo na koji način se njihovo malo društvo ponaša u takvoj situaciji. Kakvim manirima ponašanja su oni skloni u toj situaciji i kakvim manirima ponašanja mi, ako se nađemo u nekoj takvoj čudnoj situaciji, ne bi trebali da budemo skloni. S druge strane, film Ad Astra sa Brad Pittom proučava jedno slično pitanje, proučava samoću na jedan veoma zanimljiv i u ovom trenutku, ja mislim, dosta aktuelan način. U jednom momentu, jedan od likova u filmu odlazi na Mars i tamo provede jedno određeno vreme sa tamošnjom kolonijom, koji su veoma usamljeni i razmišljaju o zemlji onako kako mi razmišljamo. Onako kako mi razmišljamo o nekim bogatijim zemljama u kojima ne živimo. To je zanimljivo zato jer ovih dana se dosta govori o tome kako bi ljudi mogli da putuju na Mars, na koji način će tamo da odu i na koji način će tamo da se snalaze. Film Denis Villeneuve, kojim ja želim danas da se bavim, predstavlja 3 zanimljiva pitanja. Ja ću se u ovom videu koncentrisati na jedno pitanje, a druga 2 ću samo da spomenem. On se bavi, i ovome ću samo ovoliko, zato što ne smem više. On se bavi pitanjem vrednosti ljudskog života i lepote ljudskog života. I na koji način su ta 2 povezana. Pored toga, film se bavi jezikom. I to je najzanimljiviji deo filma. Meni. Ono su bitni delovi filma, a ovo je zanimljiv deo filma. Ono je isto zanimljivo. Ali ono je nešto o čemu se razmišlja kasnije, a ovo je ono što drži u filmu. Koga drži u filmu. Ono je nešto o čemu će vama pričati Amy Adams i Jeremy Renner, glavni likovi u ovom filmu, a oni će vam pričati i o jeziku. Film počinje kao više drugih filmova o vanzemaljcima. Brod dođe, sleti, svi se uplaše, šta ćemo sada? I onda prva se tu stvori vojska i onda vojska ode i traži eksperte koji će da nam kažu šta treba da se radi u ovoj situaciji, a eksperti isto tako pojma nemaju šta treba da se radi u ovoj situaciji, zato što niko nije bio u toj situaciji. I koga eksperta zovu u ovom filmu? Zovu jezičara. Zato što nisu u stanju da razgovaraju sa vanzemaljcima, nisu u stanju da pitaju vanzemaljce šta vi to tačno od nas želite. I Amy Adams je lingvista. Priority 1. What do they want? Where are they from? Nju pozovu zato da ona odgonetne na koji način bi trebalo da se komunicira s ovim nečovekolikim bićima, koja su očito dovoljno pametna da dođu do ovde. To jest pametnija su od nas, jer mi ne možemo da dođemo do njih. Film je vizuelno prelep, grandiozan. Svaki kadar je odlično iskorišćen. Jednostavan, ali snažan. Monolitan kao svemirski brod na plakati. Glumci su odlični. Nema ih toliko mnogo i možda je u suštini Amy Adams odlična zato što čitav film leži na njenim plećima. I Jeremy Renner možda nije baš toliko, njegov lik nije toliko razrađen i samim tim možda on nekako deluje nebitno u filmu. Ali Amy Adams je uradila jedan divan posao. Sad, ovo nije jedan od onih filmova sa vanzemaljcima gdje ima jako mnogo pucnjeve i lasera, tako da ako neko to očekuje, neka to ne očekuje od ovog filma, zato što postoji tenzija u filmu, postoji strah u filmu, postoji akcija u ovom filmu, ali ne akcija koja je na taj način zapakovana kao što neki ti akcioni umeju da
je stvore. Ovde to nije, ovaj film je spor i zanimljiv. Are you insane? Now that's a proper introduction. On se bavi likovima, razvojem likova, na koji način ova situacija utiče na njihov psihički razvoj. Bavi se jezikom, bavi se teorijom jezika, bavi se time na koji način jezik utiče na razvoj ličnosti, proučavanje jednog jezika na koji način utiče na razvoj jedne ličnosti. Ne znam, meni je bilo uvek jako zanimljivo pitanje na koji način su postupili ljudi kada su se susreli sa nekim grupama ljudi čiji jezik apsolutno nikad nisu znali ni da postoji, to jest apsolutno nisu u stanju da ga razumeju. Neki jezik koji im nije srodan. Svi ovi naši evropski jezici su koliko toliko srodni, tako da možemo da se razumemo. Uglavnom, kada neko kaže ovo znamo šta znači, kada neko kaže uglavnom znamo šta hoće da kaže. Ako ne kaže jedno, onda je čudno i kaže nešto drugo, ali i dalje jasno je da kaže ili jedno ili drugo. Sada kad su ljudi iz Evrope otišli, na primjer, u Ameriku, kada su oni tamo susreli te ljude koji su se potpuno drugačije razvijali od nas, meni je veoma zanimljivo pitanje na koji način su oni pokušali da razumeju njihov jezik, na koji su način oni shvatili njihov jezik, savladali jezik jedan drugom. Nisu savladali jezik, savladali su nešto drugo, ali to je već drugo pitanje kojim se ovaj film bavi. Ovaj film spominje i to pitanje. I u suštini ljudi se u ovom filmu zato plaše vanzemaljaca jer poznaju sebe. Film se bavi i pitanjem mase, na koji način masa reaguje na sve ovo što se događa u filmu. To se najviše vidi na početku filma dok je glavna glumica još deo mase. Zanimljivo mi je povući paralelu između tih scena u filmu koje podrazumevaju masu, kako masa reaguje na onu situaciju i na koji način je masa reagovala na ove naše situacije u kojima se mi nalazimo u posljednje vreme. Slično je. Film je snimljen 2016. Tako da tada to pitanje nije bilo toliko zanimljivo i nije se film toliko koncentrisao na to pitanje. Vjerovatno će neki filmovi snimani u budućnosti više da se bave tim pitanjem. Ali je zanimljivo koliko je u suštini jednostavno predvideti na koji način će masa da ne treba razmišljati čopurativno. Well, why the big secret? People are smart. They can handle it. A person is smart. People are dumb, panicky, dangerous animals, and you know it. U svakom slučaju, od filma, dakle, nemojte očekivati akciju. Ali očekujte lepe misli na koje će da vam skrene pažnju. Možda neka pitanja kojima se niste bavili do sada u životu, možda jeste, možda samo ja nisam. Uživajte u filmu i čekajmo zajedno Dinu.